Evo omiljene škole. Konačno smo se preselili. Jao, kakav nered. Buba Švabe. Sve slomljeno. Kako ćemo da živimo ovdje? A vidi kakva velika Buba Švaba puzi po mom krevetu. Znam šta da radim. Izbacit ću stari i naručiti novi namještaj. Imat ću ovakvu sobu. A vidi, Sreda. Joj, kako svetlo, moje oči. Ne mogu da gledam tvoju šarenu sobu. Ja ću uraditi ovakvu. Kako mračno i dosadno. Zatvori. To se zove stil. Kupit ću puno dobrih stvari. Otvorit ću, sigurno je to moja narudžba. Prođite. To su moje police. Dobar dan, uđite. Tako sam srećna. Kakva lepa polica. Ovdje će stati mnogo stvari. Krevet za gospođicu je spreman. I igračke su također postavljene. Završni dodiri. To. Ostaje da stavimo ribicu i okačiti sliku. Jastuci na krevet. To je to. Super, hvala vam. Ćao, čao. A vi ste najbolji majstori. Sad je to zaista divna soba. Presrećna sam. Prestani već. Idem u svet boje dobrote. Ja ću sve uraditi sama. Slatka zvezdica. Šta to radi? Moram obeležiti teritoriju. Gotovo. Šta je to? Ne smiješ ulaziti na moju teritoriju. Stvar, donesi mi kutiju. Požuri, imam puno posla. Konačno, poklopac ne treba. Dakle, šta imam ovdje? Crne daske, odlično. Zašto tako galami? Ovo ću za sad staviti ovdje. A ova će mi trebati. Stvar, dodaj mi bušilicu. Baci mi. Zupčanik i još jedan. Da, ja sam pravi majstor. To je to, krevet je spreman. Stvar, daj mi građevinsku heftalicu. Hvala. Napravit ću nadstrešnicu za krevet. Potrebno je nekoliko minuta. Sada ukrasi. Uzet ću karton i zalepiti ga na zid. Imat ću pozadinsko osvetljenje i njega treba zalepiti. Stvar, idi tamo. Jesi se zaglavio? Stvar, u redu, mogu i sama. A ti idi odavde. Uzet ću sintepon i zalepiti ga ovdje. Jao, kakav mekani zid. Ali nešto nedostaje. Šta? Stvar? A ti nisi glup. Upravo si, treba mi boja u spreju. O da, sivi oblaci podižu raspoloženje. Stavit ću zavese. Jao, veličanstvena, mračna i jeziva soba je spremna. Nikad ne bih ušla tamo. Malo dekora. Lepih crnih stvari. I globus. A ovdje ću okačiti svoju crnu ljuljašku. Veoma sam zadovoljna. Ja sam genije. Tam, taratam. Joj, kakvi su to užasni zvuci. Ne čujem muziku. To Sreda svira. Dobro, onda ću uzeti svoj zvučnik i mikrofon. Da, moj omiljeni roze mikrofon. Pevat ću svoje omiljene pesme. Da, radi. La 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 la. Jao, kako glasno. Znam kako da eliminišem smetnje. Volim glasnu muziku. Ko je isključio svetlo? Šta se desilo? Sad će biti moj omiljeni ples. Mračni ples. Evo u čemu je stvar. Pa dobro, vidjet ćeš ti meni. Šta? Opet svetlo? Tako je. Stvar, dođi ovamo. Moramo nešto učiniti. Što?
Hej, ne diraj to. Ne može. Pusti to. Ostavi ga. Dok te lepo molim. Neću. Ojoj, stvar je pala u akvarijum. Sad će potonuti. Smiri se. Idem za tobom. Šta je ovdje? Utopio se. Prestani da paničiš. Nije se utopio. Sad ću ga izvaditi. To je to. Drago mi je što je sve u redu. Džabe sam ruke pokvasila. Kakva cool Rubikova kocka. Uspela sam da je složim. Ali ogladnila sam. Naručit ću neku ukusnu hranu. Tako je, uskoro će stići. O, već je stigla. Evo je moja narudžba. Zdravo, uđite slobodno. Stavite moj frižider ovdje. Hvala, čao. Da vidim šta je tamo, baš me interesuje. Da, to je sve što sam naručila. Moje omiljene bombonice. Obožavam ih. O da, tako su ukusne i slatke. Njam, divno. O, ja sam gladna. Stvar. Moram da jedem. Donesi mi nešto. Šta vučeš tamo? Šta je to stvar? Nadam se da je to sok od paradajza. Nije loše. A šta je ovo? Da, to mi treba. Gumene oči. Mnogo ih volim. O, smislila sam nešto. Zavitlava ću Enid. Enid. Šta je? Kakav užas! Obožavam ove oči. Sreda, šta je s tobom? Pojela sam ove oči i sad ću preći na tvoje. Znam da me samo plašiš. Da, to je bio prank. Pa dobro, to nije smešno. Nastavit ću da jedem. Wow, sada imam sve za žurku. Disko kugla izgleda baš moćno. Plesat ću do jutra. Da je toliko svetla. Okačit ću je ovdje. Divno. A ovo je moja prelepa lampica. A još ću okačiti ovo. I sad ću uključiti sve to. To je super diskoteka. Ćao društvo. Imam puno novih stvari kod kuće. Dođite u posjetu. Zabavit ćemo se. O, stigli su. Dolazim. Pogledajte kako je lepo ovdje. Hajde da zapalimo selfie. A ovdje mi je staklena kugla. Super, objavit ćemo slike na društvenim mrežama. I još jedan selfie. Baš je zabavno. Čekajte, šta se tamo dešava? Plašim se, ali hajde da vidimo. Još nekoliko koraka i... Šta hoćete? Je li to duh? Bežimo odavde. Brže, bolje da budem kod sebe. Imamo ogledalo i lep roze karmin. Sad ću se našminkati. Da, tako je mnogo lepše. O, stvar, šta to radiš? Jel to vodiš fingerboard? O, jesi se udario? Šta, ideš kući? Pa dobro, ćao onda. Moram završiti svoju romancu na vreme. Ostalo još malo. Još nekoliko poglavlja i može se slati izdavaču. Stvar, skloni se od mene. Šta ti treba? Dobro, daj da vidim. Ne, stvar, sad nemam vremena, pusti me. Leti, prošetaj malo. Kakve lepe senke. Jo, šta je to? Stvar, šta se desilo? Stvarno te oterala? Prestani, pusti moju kosu. Šta se tamo dešava? Ne mogu na miru da pišem. Opet ova stvar. Dosadilo mi je to.
Dođi ovamo, bezobraznik mali. Sad ću te staviti u kavez. Zbog tvog lošeg ponašanja. Jadan, pusti ga, molim te. Dobar je, nije ništa kriv. Samo mu je bilo dosadno. Izađi, dođi kod mene. Nećemo se više svađati. Obećavam ti, jel se slažeš? Baci kocku. Ćao, čao. Drago mi je, hvala puno. Pusti me. Tako si dobra, Sreda. Hvala. Izgleda da nas čeka challenge. Još i sa tortama. Ja ću da počnem. Jedva čekam da vidim kakav ukras za tortu ću dobiti. Oho, ovaj krug se može beskrajno okretati, ali niko mi ne zabranjuje da ga zaustavim. Da bi sve bilo fair, zatvorit ću oči. Šta? Wasabi? Ali mislila sam da ću dobiti nešto ukusno. Mija, sad možeš ti okrenuti krug. Nadam se da ću bar ja imati sreće. Šta je to? Ali ako je strelica između, onda neću dobiti ništa. Pogrešila sam, dobila sam sve. A najbolja stvar je da ću moći da ukrasim tortu i učiniti je još boljom. Obožavam Nutellu. Ali kako da je ravnomerno rasporedim po torti? Znam. Šta hoće? Treba potražiti pomoć od građevinskih instrumenata. Mislim da bi lopatica trebala pomoći. Jao, izgleda ukusno. Volela bih da probam takvu tortu. I to još nije sve. Sad treba uzeti valjak i razmazati čokoladu po torti. Sad će biti jako lepo. A sad mogu preći na čokoladice. Prvo treba skinuti omote. A sad mogu da krenem. Jao. Bitno je ne pogrešiti sa dimenzijama, zato prvo treba sve pažljivo izmeriti. To je to, sve savršeno odgovara. Sad mogu staviti sve čokoladice na tortu. Kida, šta ti čekaš? Još nisi ni otvorila wasabi? Jao, ovo čak i miriše ljuto. Ali dokazat ću da sam hrabra. I da se uopšte ne bojim wasabija. Ostaje samo da namažem wasabi na tortu. Za to mi treba lopatica. Nadam se da Mija neće biti protiv. Opa, ovdje je čak i malo Nutelle ostalo. To je to. Naravno da neću prati lopaticu posle sebe. Vratit ću je Miji da bi dodala malo pikantnosti svojoj prelepoj torti. Čudno, zašto je čokolada zelena? Ovo više liči na wasabi. Kate, kako da nije sramota? Hej, kako se usuđuješ? A šta da si me pogodila u oko? U redu, dosta. Vreme da jedemo. Izgleda da je Kate potpuno poludela. Poželi mi sreću. Pa, jel ti ukusno? Vreme je da i ja probam svoju tortu. Osjećam da će biti magična. O da, bila sam u pravu. Još nikad nisam jela tako ukusnu tortu. Ne mogu da se zaustavim. To je prava čokoladna bomba. Neko ima čokoladnu bombu, a kod mene je pravi požar. U redu, šta da se radi? Bila sam u pravu. Sva gorim. U pomoć. Treba mi još. Marš! Zato što si uzela tuđe, čekate krug sa kaznama? Ne može biti ništa gore. Ipak može. Mrzim jaja. Tako ti treba. Više nikad nećeš da kradeš tuđe.
Mislim da ne moraš da stavljaš jaja u usta. Dovoljno će biti ako ti jaje završi na glavi. Jao, kakav užas. Sva sam mokra. Prokletstvo. Biće ukusno. Mija, zašto spavaš? Okreći krug. Jao, da. To, dobila sam lizalice. Na šta ću ja dobiti? Hrana za pse, ali ja nisam pas. Šta da se radi? Morat ćeš što da pojedeš? A mene čeka gomila ukusnih bombona. Niko nikad nije probao pseću hranu. Možda je zapravo ukusna. Ja nikako ne mogu da otvorim. Aha, sve vreme je ovdje bila specijalna traka. Joj, muka mi od jednog mirisa ove hrane. A meni se baš sviđaju moje bombone. Tako su kisele i tako ukusne. Na slatkoj torti im je pravo mjesto. Odlično će dopuniti njen ukus. Sjajno. Izgleda prelepo. Pa, bitno je da još bude i ukusno. Hajde da probamo. Kakvo lepo pače. Kiselost se osjeća. Sviđa mi se. Kate, prestani da me gledaš. Bolje jedi svoju hranu. Ako budem sipala iz pakonja, bit će previše. Mislim da će ruke biti dovoljno. To je to. Ne, sipaj sve. Što si tako zla? Eto, jesi zadovoljna? Sad to više nije torta, već posuda sa psećom hranom. Nadam se da neću povratiti. Uj, odvratno. Kako psi jedu ovo? Oho, zdravo dušo, stigao si baš na vreme. Pogledaj koliko hrane imam za tebe. Šta se dešava? Odakle ovdje pas? Ne podnosi mi, alergična sam. Marš, šibe? Stvarno si zla. U redu, ako pas to može jesti, onda mogu i ja. Ne mogu. Šta kukaš? I moje bombone su kisele. Čak i previše. Da si vidjela svoje lice, šteta što mi je telefon daleko, slikala bih te. Znam, dok si se ti ukočila zbog svojih bombona, mogu dati hranu onome za koga je napravljena. Dušo, prijatno. Opet je pas ovdje. Kate, opet si prekršila pravila i nisi pojela ono što si dobila. Vreme je za krug kazna. Možda ne? Moraš. U redu, znam da moram. O ne, to će mi uništiti make. Ali bit će jako zabavno. O ne, hitno moram da se umijem. Mislim da ti baš lijepo stoji.